me VIP non stop prekida, VIP su isto izgleda u toj farmaceutskoj mafiji. Molio bi ove braću Hrvate, ako me nastavite da prekidate, tužiću vas za ona dva videa što ste mi skriptirali gore, DOS skriptom. Inače, da znate, VIP, kad im ne odgovara njihov, kad ja nešto pričam, ja ove lekcije pričam celom svetu, VIP to obriše. VIP je meni dužan 20.000 eura. Ja ću tu tužbu kad tad podići. Evo tamo ima neki vidikovac, to je gomila betona otišla. Zašto se trkaju toliko betona? Pa kradu na cementu. Cement vam je 70 eura džak. Eto, toliko da znate, u Srbiji će na sledećih 5 godina hit investicija biti radnje na cementu. Mislim, betoni i to, putevi, gde odlazi cement. To će praviti. Pravit će vam oni betonske spomenike, betonske krevete, beton, sve betonsko. Oni bi i kola ako mogu na beton pravila. I boje betonske točkove. Samo što više na cementu da mazno, došla neka mafijaška organizacija La Fra, što je Dinkić isto uvukao ili neka ekipa. Da, onaj Nosonja, onaj što je kao zaključavao firme. Onaj, što ne znam, 2 i 2 minus 2. Pitajte koliko je 2 i 2 minus 2, koren iz 2. Nema pojma, bre. Iz glave da vam to kaže. No, da skratimo. Snimamo serijal, znači, ajde da ispravljamo Srbiju. Taj serijal zove, znači da nema nijednog radnog mesta u Srbiji i da pokrademo sve fondove. Ovo je gradska plaža u Sremskim Karlovcima, gde su mi rekli napravi gradonačelnik gradsku plažu. Ja sam naišao na deponija smeća, malo peska, jako malo peska i to pesak je, sve ću vam reći, pa tako ima jedna prikolica traktarska, do dve. A treba jedno 50 do 100. Tako da nije ni 1% posla uradio. Nije ni izvukao ni tuševe. Ovde neki Dobrivo je otvorio hotel. Pojma nemam, to se zove prc kabina. Ja ujutru kad idem nekim slučajno za basan za Beograd i na sastanak, ja vam srećem škljempavu na pedigriranu 1000 eura šminkom koja popravlja šminku žensku, koja je zgodna, može da snima tamo u Mađarskoj i Hrvatskoj i okolnim zemljama, što im budžet dopunjuje Amerika, da snimaju porniće. Ona vam štakuće na jednu nogu, jer on je sigurno na kokainu nju odradio. Koji direktor, koja ustanova, nemam pojma, ona uglavnom izlazi iz tog hotela u Sremskim Karlovcima koji se zove Dunav. Eto, to je jedan od gostiju. Jedna radnica iz tog hotela ovde je ubija na dolmi, čovek za 10.000 dinara nije imala, ne, imala je 10.000 dinara platu u hotelu, ali nije imala da mu vrati 1000 eura dug, to je neki kao zelenaš iz Novog Sada. Eto, 10.000 dinara ovaj čovjek plaćao radnicu i ona jadnica od tako dobre plate se ubila. Toliko o privredi Sremskih Karlovaca, ekonomiji, a pregledajte koliko su u opštinama plate, molio bi vas. Pogledajte malo, pregledajte listu, znači koliko dobio ovi jadnici što po ceo dan se znoje u kuhinji, ona jadnica radila u kuhinji, ta žena što je ubio ovaj, ne daje Bože nikom nikog da ubija, mi jedni i druge treba da volimo. I pregledajte malo opštini kolike su plate i smanjite to malo za 70% dole. Pa kad budete smanjili, oni ćete to napuštati i davat će drugima da radi. 19.000 dinara maksimum plate u opštini. 90...